Imamo taoca u autu, znači hoću da se odmaknete, odmah sad. Nemojte, molim vas, gospodine. Cezat, jel no? Skidaj masku isto i kapu, sve, skidaj mu ti, aj. Kako ti? Alo? Imamo i taoca, to je još... imamo i policajca u stanicu, unutra, pazite, za tebe. Imam da kreka. Nek napusti on, nek napusti policajac. Ja, zamišljenje, to je problem, sačekaj. Ne veze, nek bude samo... Čujemo se, krenuli smo banku ulici. Oslobodimo očinak. Kraci, ima revolicija da radi. Drži tao za ti, drži tao za ti. Čace, Jovana, kako ide ono da... da držim pištolj? Kako ide ono? Stick up, okej. Odvjerao, samo dođe do GPK. Okej, stick up, okej. Prover je svi šta stavljali ili tako tu ovo ono? Stavio sam ja ono što mu je potrebno njega u GPK-u uzeti. Uspeo. E, uzmi iz GPK-a to što ti treba. Zanimisi. Čekam na lok, otvorim vrata. Opet se otvaraju vrata, nema veze. Vuk Vuković. Samo me obavestite kad počnete. Počeli. Dobro večer, gospodo. Dobro večer. Kako ste? Mi smo super, kako ste mi vi, recite mi. Evo, može i bolje, jel kaj? Nego da vidimo, jel taoc gladan, žedan, jel mu fali išta? Pa evo, vi ga pitajte. Evo, ne pitan. Fali, konov sam. Sve su dali, gospoda. Dobro, ništa, doći ću za par minuta da pregovaramo oko uslova da vidimo... Doći, taman za par minuta će biti taman, imamo mi ovdje još posla da obavimo. Molim bi da napustite prostoriju, hvala. Važi. Nema ništa u ovak tovci. Imaš vode mi daš. Samo sekunda. Nema ništa u aktovci. Eto, dao sam ti. Majaba. E, stick up. Amo vid Simče, kako ovo hakira? Simče. Shape color green. Shape color white. Vajt! Ali mi je text shape color. Orange white. Jel se ovo konjak čuje? Aha. 1-4-2-3 jedan shape text, red. Shape text triangle. 1-4-2-3 and text background. 1-4-2 text, background, black. Background color, orange. A background color? Ne, text background color! Od teksta color. Od teksta, zar ne? Od teksta, boja. Text, background color. To je to, ja mislim.
Ljudi, ajmo ga, ajmo mu napraviti još veću paranoju, ljudi, da se sjebe čovjek. Ajde, redujte ga. Ajde, ajde, evo vam link. Sad će njega nervoza još veća ufat. Aj, boli vas da ne opljačka jedno pol sata. Ajde, da ne opljačka pol... Shape 3, shape. Shape color yellow. Ne, orange. Nabijte mu nervoze, ljudi, nabijte mu nervoze, pa učite mu tu preko linka. To, nabijte mu nervoze, to. Nemojte pisat van ime reda, pišite mu stres. 3-1-4-2, background color, ne, 3 moraš prvo moraš 3, rectangle, i onda prve 3, 1, 4, 2 i background color red. Nije, da ja probam. Ja znam ovo 100%. Ja znam, ovo sam ja neki dan vježbao, čitav noć, jesam bogam. 1, 2, 3, 4, ovo je lagano. 1, 2, 3, 4. Jedan shape text, ajde. Square. 1, 2, 3. Background color, ide blue sad. Ne. Yellow text, background, text, white. White, text, background, white, bijelo, white. Jeste, jelo je bio, piše text, white. Nismo pročitali, ja sam htio... Nema veze. Dobre, Milane, dobre. Najmo da rešimo ovo, gotovo zibanci. 2, 4, 1, 3. 2, 4, color text. 2, 4, red. Color text. Ili ne, color text, orange. Orange. 2, 4, 1, 3, 2, 4, lack. Nije, orange, black. Možda ja pokušam jebo majk, ljudi. Sad što je teć, nija znat. Alo, možda ja pokušam. Isto i ovdje, brati. Kraju smo. Shape coral, green. Baže. To bom što mu dole spama stres. Evo još jedan. Jebote, jeb. A jebeno je, ljudi, nije ovo, nije, nemojte mogu za njega vrti da je glupa, nemojte, ljudi, nikog vrijeđat, pa možda nije čovjek fokusiran baš. 4, 2, 4, 2, 3, 1, shape. 4, 2, 3, 1, triangle, 4, 2, 4, 3, color text green. Čekaj, ne znam koji je, 4, 2, triangle isto. Neee! Rectangle ili triangle, blue. Neee! Nema, i ja sam, ja mlatim i brat pored mene isto, mlatne i onda kurčina. Ajmo sad. Rectangle, triangle, circle, square. Imamo vremena, aj sad. 4, 2, 1, 3, 4, 2, 1, 3. 4, 2, 1, 3. 4, 2, 1, 3, znači number color, green. 4, 2, 1, 3, 4, 2, 1, 3. Ne, ja sam promašio... Nije dobro. Aha, jeste, dobro, 4, 2, 1, color text. 4, 2, 1, color, orange! To! Znao sam, dobro je. Dobro je, prošao je. Lajkujte mu stream, ljudi. Brat se potrudio, lajkujte mu stream. Ajde, nabijte tamo brata, nabijte brat. What the fuck? Mora i ovo. Valjam ovo riješiti. 4. Pusti van imja, nemoj mene s brojeva, glava me boli, nemoj mene brojeve, nemoj mene ovih 10 brojeva lahati, ne mogu, glava me boli. Nemoj mene, ja ću poluditi, brat. A mogu sam pokušati, evo mak, ne bi bilo loše. A možda bi ja i pogodio, nikad se ne zna. Možda bi brat pogodio. Ljudi, lajkujte stream.
Ajmo sad svi, 3, 2, 1, sad. Idemo na 1400. Ne mogu se ovo je. Hajde! Jel? Fabian. To je toba. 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 To je to. Pare se vade. Mora se rešava vrata po hitno. Kupić komp, eto malo nazad, like old. Šta je malo da pljačkamo, a? Pa zmurja. Dobro je, dobro je. Dobro je, dobro je, top, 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 top. Hvala za sabove, braću, nisam mogao da isjeti, nisam. Bac se mom bratu like i subscribe. Evo još 3. Zašto je on grešio kod onih brojeva na početku, da ti kažem, Smajo? Nije po redoslijedu. Po, on je znao, on je pogodio tačno većina, samo ih nije trebao, samo je trebao zamijeniti. Evo ovo. On je tačno pogodio više puta, ali trebao je samo zamijeniti ovako. Imate plan za bježanje, imamo. Nadam se da će ovo uspješno proći, pješka. Bilo bi do jaja. Bilo bi do jaja. Vani mi gift time u 50 eura, lol. LOL! Svega mi. Jel pričate preko TeamSpeak ili Discorda, preko in-game-a? Preko in-game-a pričamo. Haos. Šta kažeš, Messi? Brate, ovo je baš loše. A čekaj, je li ti hakuješ tad? Aha. Mogu li ja pokušat? Može, pokušaj novo da vidiš. Okej, jel mi treba išta? Ne, ne, samo na kompjuteru. A, hajde ti čuvaj. Ne, čuvam ga, ja idi tamo, možeš. Ne, ne, ne moraš unutra, možeš i tu. Ček, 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 pre... ček, ček, ček. Ali ako možeš, do jaja. Što se mora, mora se, ako pričamo o parama, ima li murije? Ima, oni su spremni da krenemo. Oni su spremni, možemo da krenemo, dao sam uslove sve. Ajde, Ronaldo. Neću, nisam fokusiran, nisam fokusiran. Ne, možemo da šanse, ne. Ona jebena, ona jebena. Malo kreni napolje. Ja baj malo sam napolje, malo. Dođi vamo. Malo. Sede, sede, kreni. I? Šta čekao? Čekaj, gori. Jel moguće ikako da se vrijeme promijeni? Ajde, izađi iz banke, bre. Ajde, izađi iz banke. Sačekajte, imam ja problema. Jel me čujete, halo? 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 Ja ne znam što...
Halo? Ne, izvini što nišan i mi na policajcu ne znam šta se događa s ove, šta je za glavi unutra. Šta, jel me čuješ, halo? Šta je za glavi unutra? Halo? E, jel me čujete, halo? Da, da, čujemo te. Gde pomjer se? Stanje. Nešto se samo dešava. Evo ovaj klub, ne čuje nas. Jel vi mene čujete? A ne, šta mu je u glavi, nešta... Ne vidi ništa. Molim? Ajde, man, dok ti se sredio, ajde talo sunutra. Ronaldo! Ej, izvinjavam se, nešta ima, brate. Sve mu je bijelo oko očiju. On ne zajeba, bre. Ja zajebaš malo, a? Ko ja? Da, aj vozi, bre. Ne, čekaj, brate, ne ozbilj, imam problema, ba. Ajde, čuješ me, ajde, vozi. Stani! Da se uputim na poziciju, pa. Ne, stani! Nešta mu je bijelo sve. Stani, stani, imam problem. Nešta mu je bijelo sve, jel? Moram rr, moram rr, ako me čujete. Neću, ajde, idi. Krećem. Ako ste počeli... Idi trepni, trepni. On ne vidi, ne čuje, idi trepni. Šta za šava, ba? Kakav stres, ljudi, ste vi... Znate li šta je stres level, ba? Kakav stres, bolan. Stres kroz mal, bolan. Nego... Ne znam. Kakav stres, ba ljudi, šta je vama? Nema stresa. Ne laži nego si nadrogirao. Ma nemam pojma, brate moj, da ne znam šta da ti iskreno kažem. Da mi je mozak ovi ljudi samo ne... Da. Jebi ga, brate moj, ne znam... Ne znam šta se desilo. Ovo bi trebao biti prolaz. Ovo bi trebao biti prolaz, ljudi. Jedan kroz jedan. I nikako drugačije. Zamolio bih vas da puknete sad po lajku. I to je to. Jer imamo poteškoća. Ja vozim. Oh ti majke, ja se sad čuje, čekaj samo sekunda. Kuda? Sorry momci, jebote život, pa meni nije okay, nešto bilo u redu. Sve okej, okay, sve okej, okay, sad, sorry. Samo da uđe na radio i imaš. Samo da mu napišem, to i gotovo, na radio. Uđi na radio i to, nemoj da... Ne, sad ću mu kažem koji radio. Ajde napiš mi na poruku. Da. Test 1, 2, 3. To je to, aj kreću, aj. Peša. Lista, kreću. Ej, momci, izvinjavam se, to je to. Ajde, ma lagano, ajde. Uživajte. Idem ključeve. Ne, moraš ga obiti. Nemam ključeve, daj. Ne. Bojrum, ne morate se izuvati. Samo vi sačkajte, lagano, izvinite, molim vas. O, šest, pošto ovaj popo mora samo da obijemo. Jel imam, ne ja niko lockpick, a? Mi ćemo nažalost morati dobijemo taoce, previše znam. Dođi iza, prebaci da ti ga lockpick on. Jebi ga, poteškoće, štaš? Tako ti je to. Nevreme. Nevreme, treba novu termalnu pastu. Muško seme paradajza, evo ti. Ajde. Vidimo se! No, šest litra. Čekaj, sa srećom, krenili smo. Ja sam na poziciji. Gasi neonke možda? Kad malo pre. A kad smo na liniju, reću gorivo, da znaš. Pa ste na sami recite, kad se penjete. Mrec, mrec.
Počeli smo i da su blizu vas. A pričat ću ti normalno vreme šta krije. Da, okej, okay, pa da. Sam mi kaži... Nemoj tamo gdješ tamo ka njima i to je to, pošto je heli u vazduru. Sam gore na poziciji. Samo malo sad tiše, molim vas. Dogovorit ćemo sve, sam da ja probam njih vako malo, na. Jer imam osjećaj da mogu. Ma vozi ti kada ćeš da im pobegneš bez cisterne. Lako, lako se bježi sa ovim njima. A ja. Tri patrole, jedan dalje i heli. Op, op. Čemu ovo radi? Slučaj. Trubio ti slučaj. Dva su blizu. Ali su duvali jednog tamo na krivini, ali dalje ima dosta. Tri patrola. Jedna blizu, da onako ostale da malo dalje. Ne veze, ja samo gledam da ih razlupam što više, da razlupam da, više da. Auta njihova nego naš, svoje. Da, da, imamo gorivo, imamo sve lagani. Imamo puno je gorivo. Ja, ja. Koliko imamo vremenski dok nas ne počnu pitati? 15-20 minuta. Če ti blokiraju tamo put sad. Pazi, ubit će. Bešte s ulice! E jebote, šta je ovo odjednom snijeg ljudi, šta se dešava ba? E kako nas zajebo je. A daj odjednom snijeg brate, ba what the fuck. Mislit će neko da je namjerno snijeg, znaš? Sigurno, ali ne bi bilo nekada novića. Ne, veze, i oni proklizavaju. Biće, biće stara, biće stara. Ne, šta ako misle da namjeru kad za malo bi pali mi, brate, tu. Da, da. A ja rane, pa sad ovaj. Znam jedan moment da padne sneg kad je vejao. A nije ovo pao snijeg, rano, ovo je jednom pao snijeg, pa. Ne, vidio sam silo sudbinu kad smo se krenuli. Što ti? Ne, veze, nije se žalti. Imaš ih dve patroli i motor samo, gas. A ne mog snijeg jebeni, jebute ti jebute. Ima se isto prijeli. Mrtvi snijeg raspali. Pazi, pazi. Šta me ti s motorom blokiraš ispred mene mi staješ, jesti lud ja rane ba. Nemoj mi s motorom stati ispred mene. Ko je ovaj s kolima zelenim bre, šta je ovoga kora sula?
Joj, mater ćemo obsadat. Mislim, u masaku prodati. Jarane, koliko glup čovjek staje s motorom ispred. On s motorom, brate, blokira ljude, ali on glup toliko ba. Ne znam i sam šta mislim. Koncentracija, koncentracija. Vrtimo se još tu po gradu. Imeno? Jarane moj, kak nas zajebaše s ovim snijegom, jarane, pa ovo je sad... Če si stopiti ovo govno više. Kad se zalepi zaslat snijeg, jebote, ne možda prođe, brate. Evo. Hvala! Hvala Bože! Bog, ak me čuješ, hvala... Jeb... Evo, evo, pazi, sad će opet se vratiti, ono. Evo ga snijeg. Ja i mogu sad osapti da nije ponovo snijeg, pa oku nemam se Boga. Mora se izbaci taj snijeg skroz iz života naša. Pazi, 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 pazi. Dobar, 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 hajmo, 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 da, dobar, da, dobar, dosta dobar. Si izbacio, lagano. Jedna patrola. Nisi napravio dugme za neonki. Nisam, nisam. Nema helija sad, sad mogli, sad će onda ide još malo. Dosta nema knegovno od snega više. Heli još iznad. Pazi da nema spajkova i to. Postavili spajk, vidio ga ja. Ja da. Da, da, da. Eko sam samo bez da ne padne više govno. Brat, izgleda da je nama pukla guma. Nije, nije. Nije, nije, dobro. Hoćemo ka brki, ne? Malo možemo i pođu. Odmah, odmah idemo, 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 odmah, idemo, odmah. Ček Hiliš da se razvuče, stoji Hiliš još na nama. Ne znam da će on još da vozi. Ima malo goriva, sigurno. To ti kažem, samo da se zvuče Hiliš i to je to. Heli, hoćemo još malo vozat, još 5 minuta, a? Imam osjećaj da bi moglo to sta auta. Ajde, ajde. Samo mi tam procijent otprilike kad bi trebalo pitati da krenemo prema presjedanju. Aha, baš. Ja bi još jedan kluki da idemo na presjedanje, da, nema Heli sad. Da, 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 iz, možemo, sad je sekunda palo da ih ostavimo, dole. Da, da, sad samo džiraj, sad ne, treba negde preskoka da zakočiš i da skreneš. Za nekih minut možda maksimum stižemo kod tebe. Baži. Tu se muvamo okolo pa ti javimo kad krenemo. Sam na poziciji. Ti si blizu gore da preprečiš, a? Da, ja stojim tamo, samo mi recite kad se penjete. Okej. Nemanja, hvala ti na subscribe, jebote, jeb! Mi ćemo da stanemo ispred kamiona. Ideš sa mesta iza vozača. Okej. Ti si iznad suva za celke. Ti samo iz vozača sve. Jer ovo je nebitno. Hoćemo... Mislim da je vreme sad dok... Idemo ka gradu, jedan krug još i onda lagano. Okej. Okej, samo dok se penješ, samo polako da se ne prebazimo. Ja ću tu palim da udem mašinu. Ubit će ih neko kolima. Dobre. Jedan su prevrnu. Sad vozi malo, ima kraunik iza. Kraunik te prati, sad možda i možda pobegneš. Prati dvoje, još. Stigli su. Motor se priključio. Ja mislim da je sad vreme da nema helije.
Jeep i Crownik, oj, Dodge. Dobar, dobar. Četiri patrole iza. E, jel mi može čepara značit ono, Jay? Jel mislim da ti je već označeno? Ne. A ne veze, aj znači Jay. Prodamica iza banke gore. Evo, jel sad vidiš? Da. Evo smo u miroru. Čujemo helikopter. Ne, ne, heli je tu neki lokalni. Okej. Idemo odmah sad tamo. Krećemo prema tebi. Čim se penjemo ja ti javim. Da, da, da. Ode jedan Crownik. Nije, jeste. Hoćete da preprečim put ili da ga vratim u Rikvec? Prepreči, samo izađi onako. Idi. A, iće na radiju. Čekaj, idem napraviti još jedan krug. Pogriješio sam. Da, da, ti ćeš da ideš sa tim kamionom unapred. Tamo da mu da, okrenut ćeš ga. Da, krenut ćeš ga ovdje. I sorola ćeš ga, smotat ćeš ga na desni, otkačit ćeš prikolicu. Može nekako to do oko brzo se da... Mogu samo daš da stanem gas, ovdje pravo. Gas. I da otkačim prikolicu da ne mogu da prođe. To priča ovo, te. I pređi kod nas, da. Layers of Silent Hill, hvala te, subscribe. Još nisam lajkovao stream. Možda da to je neuspio da ti sedneš kod nas, pa budi svestan, možda i zaptrčiš. Ništa nema. Krećemo polako. Sad imamo heli, sad je zajebano. Nema veze. Razdvojit ćemo se, ako ih ostavimo, ja ću Spektru da uzmem i razdvojit ćemo se. Ja ću odmah tebe ostaviti Spektru, hoćeš? Da, da. Ostavim jedan view ovdje u autu. Jel mogu ovdje pravo čepati? Mogu pravo ovdje? Da, da, da. Pravo, pravo, da. Evo smo prodavnica, penjamo se lagano. Dobro, dobro. Što ti kažem odmah čim smo na prvu. Dobro. Okej, znam če treba, znam, znam. Penjamo se. Vrati nas dva. Evo smo, izlazimo kroz ogradu. Daj gas. Izađi iz kamiona, brzo. Čekamo njega, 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 vrati. Vraćam se, vraćam se, vraćam se, vraćam se, tu sam. Sjed nazad, sjed nazad, sjed nazad. Vaši druže moj, vaša. Kako mi je pukla. Zabaj smo pucamo, što niste pucali u cisternu? Ište, idemo krug ponovo. Idemo do Spektra, ja ću da izađem na vrata, ne zaboravim. Kako mi je pukla cisterna? Označi mi HS odmah. Evo. Sad će pitovanje da krene, znaš, iskočili su u krivini, dobro. Imaš, imaš prednost, imaš prednost. Velika prednost imaš. Pazi sad tu na padanju da nema auto. Dobar. Uf, uf, uf. Pazi da nas ne poklope, dobro. Znači ja moram da izađem na suvo, znači da uđem na vrata od HS-a na ulaz, na... Justin, s koje si strane, lijeve, desne, sad? Suvozač, suvozač sam ja. Znači idi pravo, i onda se okreni tamo na kraju ulice, se okreni unazad. I onda stani samo ispred ovog, ja ću da utrčim u HS. No security. Još, još pravo, još pravo. Samo što auta ima bruka. Da, da, samo, idi pravo, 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 okreni se tamo, posto. Pravo, pravo. Možeš auta? Da, izaći, izaći. Ajde, čuvam te, čuvam te. Na nama je sad sve! Daj ključeve, za kasnije, ako ne, da probam ja jedan kod ga ispoznam. Jer kod njega pa je. Sada tu imam ključeve. Imam ja jedno available kod mene. Dobro, prepolovili smo auta, to je bitno. Idu neki na njeg, idu na... Nije pukla cisterna. Ja, brat, znaš koliko puta je izgurao on cisternu, brat? Da, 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 nije pukla. Mene jedna patrola već. Koliko kod nas ima valuable goods? Jedan kod mene.
Koliko kod njega Guzmana? Kod njega su 4. Ujebote. Dobro, jedna je na njega. Jedna na njega, to je dobro. Da. To je odlično, to je baš odlično. Svi su opet tu i ja bojih kurac. Nema veze, pobjećemo mi njima pa. Šta misliš da odeš opet? Opet da pukne.